prethodne dve decenije u Pirotu menjalo se mnogo toga, menjala se infrastruktura, menjali su se ljudi, deca su odrasla, ali za ovih 20 godina na čelu Pirota je Vladan Vasić, najpre kao predsednik opštine, a sada i gradonačelnik. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče, hvala Vanja na ovoj najavi, samo menjao sam se i ja. Svi se mi menjamo tokom godina, menjaju se, kao što sam rekla, stvari, ljudi, deca, porodica, sve one lepe stvari, dešavaju se nažalost i one loše stvari. Da sumiramo 2022. godinu na neki način, svakako jeste nesreća kod Sopotskog Hana obeležila taj neki decembar i celu prošlu godinu, ali bilo je tu mnogo lepih stvari. Pa jeste, 2022. godina je, što se tiče lokalne samouprave, bila uspešna. Jeste da smo krenuli i u 2022. kao tamo 2020. sa nekom neizvesnošću. 2020. je bio COVID i vanredna situacija. 2022. je krenula sa ovom svetskom krizom zbog rata u Ukrajini i Rusiji, sa najavama loše zime, problematične jeseni, problema oko energenata, onda da se setimo svi veliki skokovi cena i građevinskog materijala i energetike i struje i nafte i gasa i svega. Ali kad pogledamo kako smo mi prošli kroz tu godinu, mislim da možemo da budemo zadovoljni. Mnogo stvari je urađeno u Pirotu, mnogo u infrastrukturi. Reagovali smo, da tako kažem, dobro i prema tim ljudima koji su energetski ugroženi. Izdvojili smo novac za socijalno ugrožena lica, podelili preko 6000 paketa. Ovih dana se još uvek dele. Ogrev se deli najugroženijim licima, staračkim, samačkim domaćinstvima i na selu i u prigradskim naseljima. Tako da mislim da smo dobro upravljali godinom. Na kraju jeste 25. decembra, nekoliko dana pre nove godine, je bila i ta ekscesna situacija. Zbog nje smo odložili doček nove godine. Evo, vi ste odložili vašu čuvenu emisiju Pirotska 023, odložili smo koncert, odložili smo svečanu akademiju povodom Dana grada, jer smo mislili da zaista nije primereno, iako smo videli već posle 2-3 dana da je situacija legla, da tako kažem, da su mere dosta ublažene, da u vanrednoj situaciji održavamo i koncert i svečanu akademiju i tako dalje. I evo, nadam se da smo konačno iza te vanredne situacije. Ja mislim da ćemo za neki dan zvanično ukinuti vanrednu situaciju. Danas su podigli predzadnju cisternu, ostala još jedna. Ja mislim da će se već sutra ili preksutra stabilizovati i normalizovati saobraćaj. I sada je na Železnicama Srbije i na Ministarstvu saobraćaja da zaista izvuku pouke iz svega ovoga i da, čini mi se, bolje upravljaju bezbednostnim saobraćajem na železničkim prugama. Koliko će i koliko vi mislite, eto, imali ste prilike sada da se susrećete sa ljudima iz različitih ministarstava koje su direktno uključene u ovu situaciju, imati sluha za ovo? Ovo nije jedini slučaj, imali smo od praktično 25. decembra još nekoliko takvih situacija na prugama u Srbiji. Pa gledajte, mi nismo imali ranije uvid u stanje pruga, znali smo da je loše, ali ja lično nisam znao da je ovoliko loše, stvarno. Ja sam obilazio teren i to što sam video tamo na terenu, stvarno su pruge u lošem stanju, hitna rekonstrukcija je potrebna. Mi imamo neke uslove kao grad oko obezbeđenja pružnih prelaza, oko mnogih drugih stvari, ali ćemo u narednom periodu govoriti o nekom drugom koloseku koji ide uz saobraćajnicu, odnosno zaobilaznicu tamo kod Prisonskog naselja, gde je po nekim planovima planirana brza pruga. Ova pruga treba da se modernizuje, treba da bude sigurno bezbedna, ali ja mislim da u perspektivi ova pruga treba da bude za putnički saobraćaj, ali to ostaje da pričamo sa ministarstvom. U svakom slučaju, koliko su oni rekli, tokom ove godine počinje modernizacija te pruge, a boga mi više nego hitno. Ja se samo bojim sad kad obnove saobraćaj, a čujem da su na bugarskoj strani nagomilane na više stotina vagona, da će ponovo nešto se desi, samo ne daj Bože da bude nešto slično sa opasnom materijalom. Ali vidjet ćemo, nadam se da će ipak proći bez većih posledica sve. Ono što svakako građani pitaju, i ovo možda i jeste prilika da objasnimo ono kako se raspoređuje taj neki budžet, zašto su neverne bebe ovde, a zašto se novac ne raspodeli za bolesnu decu, zašto su mnoge stvari takve kakve jesu, zašto se tada ne daje za bolesnu decu. Grad Pirot je formirao Savet za populacionu politiku, radimo na tome, svakako to nije okidač, kao što ste rekli kada smo išli 2. januara u porodilištu.
Na koji način možemo da to čisto građanima predočimo, možda kroz informativu, mi to nismo dovoljno dobro objasnili zapravo njima zašto da Dom kulture ima određena sredstva, turistička organizacija određena sredstva za svoje manifestacije, sve druge, jel tako, ustanove kulture, javna preduzeća za određene stvari na svakom od nas, jel tako, da izabere način na koji će i da li će da donira neko. A vidite, ja sam danas govorio i za jedne druge medije, pitali su me oko tih društvenih mreža. Ja mislim da su danas najglasniji ljudi koji su nezadovoljni. Nezadovoljni sobom, ne znaju ni ono čime su nezadovoljni i najglasniji su na društvenim mrežama i stalno nešto kritikuju. Ti koji kritikuju su uvijek najglasniji. Nije kod nas nikad bilo pitanje ili. Uvijek smo pomagali bolesnoj deci, daj Bože da ih je što manje, ali kada se javi potreba pomagali smo i sa više miliona dinara, a kamoli sa manje ako treba. I nije nikad bilo pitanje ili da pomognemo ili da održimo koncert, nego uvijek bilo i. Ajmo da i one ljude koji su u stanju da nešto vide od kulture, da se provedu, da bude koncerata, da bude publike na stadionu, da vide neku dobru pozorišnu predstavu, da vide folklor, da i njima učinimo, što kaže ono, na onom izrazu, pleasure, da i oni budu zadovoljni. A ako je nekome potrebna pomoć, bilo kom našem sugrađinu, ponovo je tu i lokalna samouprava i svako od nas lično svojim nekim malim primjerom može da pomogne. Tako da, ne volim da se stvara atmosfera da lokalna samouprava je odvojila novac za koncert, a mogla je za, ne znam, bolesnu decu. Ne, odvojili smo mi za bolesnu decu i za sve koje im je potrebno, ali hoćemo i da ljudima koji normalno žive, kojima je potrebna zabava, također učinimo zadovoljstvo. Jer u protivnom, ni to ne bi valjalo. Rekli bi, evo, pogledajte, u drugim gradovima se organizuje koncert, imamo, ne znam, međunarodni folk festival, imamo pozorište u Pirotu, nema ništa. Znači, ako Pirot... Ako ga pravimo da bude dobro mjesto za život, onda treba da imamo ponudu za sve. Koji grad u Srbiji ima Božićnu školu sporta? Ja sam rekao i na otvaranju Božićne škole sporta startovali smo sa skromnih 12 programa. I ako se sjećate, najveće gužve je bila u autobusima koji su vozili za Niš da deca plivaju. A sada kažu da nema gužve na bazenu, da je voda 30 stepeni, ja sam lično provjerio, voda je 30 stepeni, što je pretoplo po meni, da možete da odete, da pošaljete decu u školu, a da oni umjesto časa fizičkog idu na plivanje. Pa ćemo, Bože zdravlje, tokom ove godine otvoriti otvoreni plivački kompleks, pa smo dobili teren sa veštačkom travom i tako dalje i tako dalje. Dakle, nije kod nas u pitanju ili, pa da od bolesne dece daleko bilo odvajamo novac za druge stvari, nego pomognemo svima, a onda naravno i zdravoj deci da pružimo mogućnost da zdravo odrasta i da uči i nešto lepo i da sutra kad ode u neki veliki grad kaže mi u Pirotu imamo i to i to i to, da se ponosimo gradom. Zbog toga su i koncerti i sve ostalo. Je li bilo nešto prošle godine što vam je možda izmicalo, možda neka ideja koja je bila blizu realizacije, a da nije moglo da se negde uklopi u budžet ili niste imali podršku saradnika, a da vam je možda negde želja da to bude sastavni deo budžeta već za narednu godinu? Pa pazite Ana, mi imamo mnogo projekata i koliko god nam je budžet veliki i koliko god da učestvujemo u programima i prekogranične saradnje i konkursima, uvijek ima nešto što želite da ostvarite i nešto što ostane nezavršeno. Pazite, Pirotu treba autobuska stanica, Pirotu treba imamo projekat za renoviranje i pokrivanje Tijabarske pijace sa potpuno usaglašenim uslovima Zavoda zaštite spomenika kulture, da to bude jedna ambijentalna lepa celina. Pirotu treba i u mnoge druge stvari, treba rekonstrukcija glavnog gradskog stadiona, treba rekonstrukcija hotela stadion, treba izgradnja doma za stare, to su sve veliki objekti, treba izgradnja zgrade hitne pomoći, ali za to treba mnogo vremena i treba mnogo para i idemo korak po korak. Ono što također Pirotu treba, na čemu ja radim i pričam, voleo bi da imam malo više vetra u leđa kad je čitava javnost u pitanju, pa i stručna i privreda, to je lobiranje da u Pirotu zaživi fakultetsko obrazovanje. O tom čuvenom fonu pričam i mislim da sam na putu da razgovaram i sa ministrom i sa rektorom Niškog univerziteta, da iznesemo naše stave, da se borimo za ono što je nama potrebno, da se vrati vojska u Pirot. Da li će to da se desi ili neće, ne znam, ali ja dajem sve od sebe da se to desi. I mislim ako se to desi da ćemo potpuno promeniti sliku grada, kao što smo ga promenili, kao što je Vanja rekla u uvodu, što se tiče izgleda i infrastrukture, mislim da smo ga promenili za 180 stepeni i da smo stvorili jedan grad koji možemo da se ponosimo, bez obzira ko od hejtera pričao nešto loše, a ima ih
hvala Bogu, dosta, ali ne mnogo. Mislim da je Pirot dobro mesto za život i da ti neki potezi, fakultet, povratak vojske, učestvovanje u prekograničnim programima, forsiranje IT sektora, podizanje kvaliteta života za predškolsku i školsku decu će učiniti Pirot još boljim mestom za život. Malo što smo, evo, prekinući u Vanju na trenutak, spomenuo ste IT sektor i ovaj slogan koji kaže da je Pirot dobro mesto za život. Imali smo tu porodicu Dambar koja već 7 godina živi i uopšte koliko vidim iz tog njihovog impulsa i kroz razgovora naši gledalci su mogli malo čas da čuju da žele to da nastave, da čak i majka gospodina Dambara planira da se preseli u Srbiju. U stvari, to negde može da bude dobar parametar da mi imamo sve uslove za jedno normalno, za jedan normalan život. Pa ja mislim, dakle, migracioni tokovi su bili u Srbiji od uvek. Ako se setimo negde generacije naših očeva, tu je takođe bio neki veliki migracioni talas ka zapadnoj Evropi, takozvani gastrobajteri. Sad je taj migracioni talas, čini mi se, ponovo u zamahu i mi moramo da ga zaustavimo kvalitetom života koji pružamo. Ja onako kolokvijalno kažem, nama usisavaju ljude veliki centri kao što je Sofija, on je jedna vrsta usisivača, a druga vrsta usisivača koja odvlači ljude sa ove teritorije su veliki centri kao što je Beograd i Zapadna Evropa. Mi tu ne možemo drugačije da se borimo nego da podižemo kvalitet života i da podižemo uslove za dobro zaposlenje i za kvalitetno zaposlenje. To je taj IT sektor, to je to obrazovanje i to je ovo što sve o čemu pričamo, i teren sa veštačkom travom, i bazen, i koncert, i sve. Samo se tako možemo suprotstaviti tome. I evo, gradonačelniče, da čujemo uvek nama u novogodišnjem programu, ljudi pričaju o poslovima, o privatnom životu, da čujemo ko je to Vladan Vasić. Of, pa ako se nismo upoznali za 20 godina ko je Vladan Vasić. Evo, i kamermani ste smejali, da. Uvek je najteže opisati sebe. Kako biste vi sebe opisali, čak i pred ministrom, pred čistačicom, pred bilo kim, ko je Vladan Vasić? Pa ja prvo pokušavam da budem normalan prema svima, da, evo, kad ste pomenuli, da se ne pravim važan pred čistačicom, a poniznom pred ministrom, nego da razgovaram ravnopravno. Mislim da prvi čovjek grada, predstavljajući sebe, predstavlja i grad iz koga potiče. Evo, sad ste imali priliku da čujete meni lep kompliment ljudi iz Nevernih beba kad su rekli, gledali smo vas na televiziju nebrojeno puta ovih dana, retko kulturan, pristojan i čovjek koji mi da priča. Evo, sad njih parafraziram, hvala im na tome. Dakle, mislim da se trudim da dam sve od sebe da predstavim grad na najboljem svetlu. Ne patim od, ne znam, ni priznanja, niti suvislih kritika, ali volim da čujem ljude kad mi nešto kažu, kad mi na nešto ukažu. Pokušavam da ovako pomognem ljudima i mislim da sam utkao dobrih 2 decenije svog života u razvoju ovog grada. Šta će Vladan Vasić biti nadalje, vidjet ćemo, ali... To se mnogi pitaju, ali to ćemo da ostavimo za onu narednu. A dobro, izbori su sledeće godine, pa ćemo razmišljati o tome. Mislim, ja već razmišljam, moram da priznam, ali mislim da nije sad ni vreme, ni mesto da o tome pričamo. Jel možemo malo da makar da zagolicamo i da kažem u stvari možda informaciju, malo što si načelnica okruga, pričali smo o tom, ona je glasala za predlog rekonstrukcije Doma vojske, pa spomenula da se i okrug tamo seli, onda ova zgrada praktično u vašem vlasništvu ostaje prazna. Zna li se ko će tamo ili još uvek nije prilika da se kaže? Načelnica okruga meni već duže vremena priča da je zgrada u lošem stanju i da su ove konstrukcije, ploče, gotovo da padnu još malo, ne znam kako da se izrazim, jer to nije ona klasična betonska ploča, nego je kara tavan. I ja mislim da je dobro rešenje, dogovorili smo se zajedno, pričat ćemo i sa ministarstvom, da deo rekonstruisane Doma vojske u nadogradnji odvojimo za prostorije okruga. U nadogradnji ima negde oko 1500 kvadrata, oko 500 kvadrata ćemo odvojiti za okrug, a 1000 za IT sektor, i mislim da je to dobra odluka i mislim da će i ljudi iz okruga raditi u normalnim, dobrim prostorijama, a to je inače imovina lokalne samouprave i verovatno ćemo praviti novu projektnu dokumentaciju pa ćemo vidjeti, tamo ćemo smestiti neke službe.
Mislim da, evo, da se nadovežem, mislim da sam ponosan između ostalog što smo više struku uvećali imovinu lokalne samouprave za ovih 10-15 godina. Da vas podsjetim da smo kupili i stadion, i vrtić na stadionu, i hotel stadion, i slike, odnosno sva umetnička dela od 1. maja, i od vojske mnoge stvari kao što je strelište, kao što je tamo gde se sada radi poligon, Karaulu Dojkinci, i tako dalje, i tako dalje. Mnoge stvari smo mi kao grad kupili i čuveni lokal u Beogradu i opštinski uslužni centar gde je sada i tako dalje, i tako dalje. Da. Vrelo, najnovije što smo kupili je Vrelo. Dakle, pogledajte koliko smo mi imovinu pribavili za lokalnu samoupravu, odnosno mi kad kažem, to su neka lokalna samouprava ili u mom periodu vlast koju sam ja predstavljao koliko je uvećala lokalnu samoupravu. Pa i ovo gde ste vi, direkcija takođe, nadogradnja ovog prostora gde su sada direkcija i odeljenje za urbanizam, ranije toplana, pa smo sagradili novu toplanu. Ne mogu više ni da se setim, ali to je takođe obeležilo moj period vlasti. Ja sam to, na to isto ponosan, novi arhiv i tako dalje. To su sve višestruko uvećane vrednosti lokalne imovine. Vreme da glasate za događaj godine. Da. Naši gledalci jesu glasali. Imate kod vas papir 12 predloga po izboru redakcije televizije Pirot. Trudili smo se da izaberemo ono što smo smatrali da je nama obeležavalo nekako i mesece i određene periode. Gledalci su dali svoje mišljenje, ali da čujemo i vas. Pa ja vidim, ja sam se raspitao pre ulaska da otvoreni plivački kompleks, kako ste ga vi nazvali, najveće vodeno ogledalo u Srbiji, ubedljivo vodi, što mi je drago. Ja mislim kad smo sagradili zatvoreni plivački bazen da je to isto bio događaj godine. Mislim, da. Ali ja nekako mislim da će događaj i ove godine, ne samo s 2022. pošto to već pobeđuje, i ove 2023. će biti otvaranje plivačkog kompleksa, jer ljudi su glasali za izgradnju, a kada ga budemo sada u proleće pustili u rad i kada tokom leta, ja se nadam, bude i više hiljade ljudi na jednom mestu, mislim da će to tek biti događaj godine, odnosno sledeće godine ovo vreme da ima da odbrani titul, da tako kažem, taj događaj godine, i raduje me što ljudi glasaju za pozitivne stvari. Mi smo se malo pribojavali da neće 2022. da zaseni možda upravo taj kraj godine i taj eksces koji se desio na pruzi, ničim izazvan sa naše strane, ali hvala Bogu, ljudi ipak vole da na kraju krajeva glasaju za lepe stvari, a ne za ružne. I da pričamo o lepim stvarima. Tako. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju i samo jedna čestitka svim našim gledalcima. Navikli smo 31. da vas vidimo, sada 13. doček pravoslavne nove godine. Sve ono što želite sebi, Piroćancima, svim dragim ljudima. Pa ja najpre pozivam ljude da izađu na trg i da se provesele uz jedan lep koncert. Siguran sam da će biti lep koncert. I evo, očekujem da nam ova godina bude veselija i da se više smejemo. Ako se budemo više smejali, da ne budemo namrgođeni, onda će nam sigurno godina biti lepa. Samo moramo da sad napomenemo zašto smo Ana i ja u studiju sa gradonačelnikom, zato što su i Denis i Bora rekli mi nećemo sa njime reći da nas tera da se ženimo. Da se ženimo. Tako da su oni ostali još uvek neženje. A to mi je bilo sumnjivo, vidim. I ove godine, tako da bio, toga bio, smo Ana i ja ovde. Biće jubilarno 20. gostovanja i 20. put da ih mi teramo da se žene. Bez obzira na to, mi ćemo i dalje da ih teramo da se žene, to jest da nađu sebi. Denis mi je prošle godine obećao da je blizu. Sad ne znam šta mu to znači blizu. Morate da ga pitate kad izađete iz studija. Hvala vam mnogo i naravno viđamo se već od narednih dana od ponedjeljka na terenu. Da pričamo hvala, hvala i o ručnim i o lepim jednom stvarima i o svemu onome što jeste život. Televiziji Pirot što izveštava ljude pravovremeno, jer mislim da ponovo se vraćam na ove društvene mreže. Ako nemamo prave informacije, onda imamo dezinformacije. Ako nemamo relevantne informacije, onda dozvoljavamo ljudima da na bazi čuo sam od čoveka priča sve i svašta. A to nam ne treba. Treba nam informacija na vreme i pravo. Hvala još jednom. Hvala.